Znači, uspeli smo da odemo na jednu utakmicu Dallas Mavericks protiv Houstona. Kako si nabavio karte? Luka Dončić nam je nabavio karte. Kako ste došli na Luka Dončić? Ovaj, 25 karata, cela ekipa je bila, svi su bili na utakmici. Luka Dončić vam je poklonio karte? Da, 25 karata, on ih sigurno kupio i platio i na tome smo zahvalni, zahvalili se. Nažalost, nismo ga ni videli, ni upoznali se s njim. A do njega sam došao, mi imamo dva Dončića u klubu. Jedan 2005, jedan 2010. Oni su rođaci, bliski, preko njih, preko njegovog oca, da mu se zahvalim još jednom, stvarno jedan divan gest. Nadam se da ćemo nekako moći da se revanširamo.